Evo, uskoro nas očekuju najveći sportski događaj na planeti. Olimpijske igre u Tokiju počinju 23. Naravno, san svakog sportiste vrhunskog je da učestvuje na olimpijskim igrama, a naravno da osvoji medalju. Vrnjačka Banja imala nekoliko sportista koji su učestvovali na olimpijskim igrama. Sigurno da najveći uspeh je ostvario Igor Gočanin, zlatna olimpijska medalja iz 1988. Igore, pa evo da pričamo o olimpijskim igrama. Ti si pravi sagovornik. Šta znači učestvovati u olimpijskim igrama? Sa velikim nestrpljenjem očekujem početak olimpijskih igara sada u Tokiju, jer kao što i svi znaju, vaterpolo reprezentacija Srbije je jedan od glavnih favorita za osvajanje medalja, tako da će i neka moja pažnja biti fokusirana na ono što rade naši vaterpolisti, ali i na ostale događaje, jer je to najveća smotra i okuplja najveći broj sportista iz svih zemalja sveta, tako da i utisci neke koje ja još uvek imam iz 1988. godine, iako je dosta godina prošlo, su dosta sveži, to su neke stvari koje se ne zaboravljaju. Tada sam igrao za Jugoslaviju i iskreno da vam kažem, velika mi je čast što sam nastupao za tako veliku zemlju i što su mi sa igrači bili tako velika imena koje su danas legende tog nekog vaterpola sa prostora nekadašnje, ne kažeš, Jugoslavije. Bila je velika konkurencija onda, bit će velika konkurencija i ove godine, nekako je to nešto što nas prati kroz ovaj vaterpolo koji se dosta promenio uvođenjem novih pravila, promenama u načinu suđenja i da bi čovek bio u toku mora da gleda te utakmice i da tako kažem i da bi ostao u nekom tom segmentu u toku sa događajima koji modern vaterpolo pruža, treba da se gledaju te utakmice, način na koji se sudi, način na koji igraju i naša reprezentacija i ostale, tako da iskreno sa velikim nestrpljenjem očekujem te olimpijske igre. Smatram da je naša reprezentacija favorit, ali to su uvek bila neizvesna takmičenja i ta neka najvažnija utakmica koja nas čeka u četvrtfinalu biće i ove godine na olimpijskim igrama presudna, jer ako prođete tu utakmicu imate jedno veliko rasterećenje, u polufinalu ste, jedna medalja, slobodno se može reći, je zagarantovana i onda se tek pruža neki maksimum koji naši igrači mogu u tom momentu da daju. Tako da će biti jako interesantno. Rekao sam već, dosta se toga promenilo u vaterpolu. Jedan način igre je bio davno, 88. godine u Seulu, sada je nešto totalno drugačije. Vaterpolo se ubrzava i zaista će biti interesantan turnir, a verujem i čitave olimpijske igre. Naravno, mi ćemo biti uz našu reprezentaciju i nadamo se da još jedna olimpijska zlatna medalja stiže u Srbiju. Ja očekujem jednu medalju, naravno, uvek se od vaterpolista očekivalo da idu na najviši plasman. Ukoliko bude dobra atmosfera, jedino nam to treba, jer kvalitet imamo, možemo se nadati i novom zlatu.